Marija, šta je najčitanije u ovom periodu? Počela nam je školska godina, mališani su već krenuli u škole. Da li se negde interesovanje promenilo u odnosu na letnji period koji je iza nas? Jeste, tokom leta deca su uzimala školske lektire, ali kako je počela školska godina, to se malo promenilo. Sada, pored školskih lektira, uzimaju i neke knjige za razonodu. Tu je aktuelan uvek Geronimo Stilton, devojčice su više za Teo Stilton. Pored njih imamo i Jasminku Petrović, Uroša Petrovića. Najmlađi uzimaju različite slikovnice. A koji je to žanr? Šta decu najviše zanima ako govorimo o toj slobodnoj van nastavnoj literaturi? Pa to su uglavnom knjige ili Jasminke i Uroša Petrovića ili knjige Geronima Stiltona, zato što to su avanturističke knjige i one su najzabavnije deci. Deca uglavnom uzimaju tako te sa tim nekim pričama o nekim događajima, o nekim maždajama. Ima različita deca, različiti ukusi. Ranije je Pet prijatelja bila vrlo popularna knjiga, onako u neko moje vreme. Da li to još uvek aktuelno o avanturama govorimo? Jeste, ali te Pet prijatelja uzimaju uglavnom deca, ne znam, između 7. i 8. razreda. Malo su onako, da kažem, teže za čitanje.